Dobar dan svima, naš jedan termin 12 sati, danas pričamo o pravosuđu, tužbama, medijima, dosta o tome sam naučio kroz ove razne tužbe zbog ljudi koji su svašta pričali o meni, ali naravno mnogo manje znam od Vladimira Todorovića koji je advokat u tim predmetima, inače i ako nije član ove stranke vodi resorni odbor za pravosuđe sa željom da sutra u toj oblasti nešto promeni. Pa da ne pričam ja o pravosuđu, mislim da ipak bolje počne pričaš ti, iako danas je verovatno sve to obeleži ovaj intervju predsednika, to je koji viši sud. Pa, dobar dan svima. Evo ovako da krenemo. Znači, danas, svi koji niste videli ovaj intervju koji je objavio KRIK i na svom sajtu i na društvenim mrežama, a pretpostavljam da će ga preneti, znači oni koji ga prenesu, to su pravi mediji u Srbiji danas. Po meni, još nisam sve uspeo da analiziram jer je toliko puno informacija dato. Intervju je sa Aleksandrom Stepanovićem, predsednikom Višeg suda u Beogradu. Sad da pojasnimo kako bih najkraće opisao ko je taj čovjek. To je najvažniji čovjek u pravosuđu u Srbiji u zadnjih 8 godina. Zašto? Viši sud u Beogradu je najznačajnija pravosudna instanca, pokriva pre svega specijalni sud koji je zadužen za organizovanje kriminala, za sve što je vezano od prodaje droge do korupcije na cele teritorije Srbije, bez obzira da li u Beogradu počinjen krivično delo ili ne, sve što je vezano za internet kriminal, znači za političke uvrede predsedniku Vučiću i njegovoj pripadnicima stranke, znači svi oni koji su vređali na Twitteru, na Facebooku, po znacima navoda vređali, su bili procesuirani pred sudom čiji je predsednik ovaj sudija. Prvo da kažem koliko sam pročitao, sve što je navedeno u intervju je tačno, ali trebalo bi da proizvede jedan ogroman zemljotres, ne samo u pravosuđu, nego u politici, jer ono što je on rekao je praktično da mi nemamo tužilaštvo u ovoj zemlji, odnosno da vladajuća stranka potpuno kontroliše Zagorku Dolovac, što smo mi naravno... Što je rekli Marijenka Tepić i mnogi drugi, pa ne za koliko puta. Ali ono kada je informacija koju svi iz domena javne tajne treba da pređe u nešto što je rekao jedan zvaničnik koji vodi najznačajniji sudski organ u zemlji, je krupna stvar, jer to automatski onda biva maltene zvanična istina. I onda to je nešto na što mora da se reaguje, kako u zemlji, tako i u inostranstvu, tako i od strane Evropske unije. To je dovoljno za sada, ne vjerujem da će se Amerika oglašavati u narednom periodu, ali ono što je potpuno jasno je da je on rekao da apsolutno ne postoji ni jedan predmet značajniji o korupciji koji je vezan za javnog funkcionera u zadnjih 8 godina, što smo mi naravno znali, i da on skida odgovornost sa sebe, što i jeste u neku ruku tačno, jer sud ne može da odlučuje, sudija ne može da odlučuje kome će da sudi. Znači, tužilaštvo je brana i filter koji pokreće procesi i koji odlučuje da li će neka optužnica stajati u fioci 5 godina, da će to biti sredstvo ucene protiv nekoga, ili ćemo procesuirati ili nećemo, to je sve sad znači političke ocene. I on je rekao da je Zagorka Dolovac se ponaša kao da je neko iz Skandinavije, a ne neko u zemlji u kojoj je praktično organizovani kriminal odlučuje o merama protiv epidemije. Jer mi kada vidimo u kojoj zemlji živimo da imamo 3000 zaraženih dnevno i da niko ne sme da gasi, da zabranjuje rad kafićima gde se znamo ko ih vodi i noćnim splavovima gde znamo ko je obezbeđenje, ko ih reketira i ko prodaje drogu na tim splavovima. Znači, mi živimo u zemlji gde praktično takve neke male stvari, uključujući onda i radno, i da će se raditi ili se neće raditi, donose se iz interesa onih koji su kriminalci. I to sada polako izlazi. Zašto je to sada izašlo? To jeste pitanje, ali bez obzira treba raspravljati, treba prihvatiti hrabrost da se ovom izađe, bez obzira kada je to urađeno. Ali naravno, on govori i o slučaju Filipa Koraća. Svi sećamo da je predsednik Vučić pre 2 godine napadao sud kako je to neko smeo da pusti na slobodu Filipa Koraća i najveće kriminalce i tako dalje, a ispostavilo se da uopšte nije sud oslobodio ga, nego je tužilaštvo povuklo. Ali Kosmajec nije bio optužen za bilo kakvu drogu ili bilo šta slično, nego za nešto što je vezano za poresku utaju. Samo da podsjetimo, za njega je gospodin Vučić još pre 6-7 godina rekao da on najveći narkodiler kome niko ime ne sme da izgovori u Srbiji, posle toga je došao do tog privođenja, ali za neko delo
neke građevinskog zemljišta, neka kuća bez dozvole, nešto na Zvezdari. Nikad Kosmajcu nije ni suđen, niti optužen za... Pomenuo je i tebe u jednom slučaju koji smo imali ove godine, kada smo nakon XY slučaja uspeli da dobijemo privremenu meru protiv Informera. Vezano je za to da si ti materne pozivao na ubistvo Aleksandra Vučića i da si ti u sprezi sa ljudima koji njega žele da ubiju, što je van pameti. Oni su to pronajavali svaki dan, da ne govorimo o posledicama koje ti trpiš zbog toga, i sud je po zakonu doneo privremenu meru da se ta informacija, pošto nije istinita, ne sme plasirati, jer koja svrha da se dopusti predmet da traje godinu i po dana, se to ponavlja, kakva je to pravda, mislim, uopšte. I oni su doneli, sudija je donela tu privremenu meru, nju su onda napadali i sudiju i tako dalje svaki dan, i tek onda je bio sudija reagovao. Jeste, kao primjer. Sad će vjerovatno i njemu da prilepe da je Đilasovac, iako znamo šta je bilo ovih 8 godina, šta je rađeno. Malo ćemo kasnije pričamo o toj temi tih tužbi i kako sam ja postao solidan stručnjak za jedan deo postupaka, pre svega parničnih. Pa dobro, to ti sam sebi kažeš. Pa moram, pa mislim da sam tamo kad odem, već u principu sve znaju, oni tamo što mi mere temperaturu, ulazku u palatu, brade me dočekuju kao svog, mislim, već me niko i ne gleda, malte ne. A ono što je važno da se zna, to je da u izveštaju Evropske komisije vladavina prava, stvar koja je najslabije ocenjena, iz godinu u godinu to tako ide, na tome insistiraju pre svega skandinavske zemlje, i Holandija plus Danska, Švedska, ali i mnoge druge, i to je jedan od razloga zašto se Srbiji ne dozvoljava i otvaranje novih poglavlja u procesu pridruživanja, jer vladavini prava nema nikakve apelacije. Znači, meni je uvijek bilo to nevjerovatno smešno, mazeri, izvinjavam se, idiotski, da se kaže, izvešta je super, super je, ne znam, stabilnost dinara, unapređene su javne nabavke, samo je vladavina prava problem i sudstvo. Pa ne može to samo da bude. Znači, to je najvažniji segment funkcionisanja države. Tvoje reči su reči koje se ovde koriste. Malo ponekad Vahelji nešto doda kao Orban saradnik, ali sve ocene se tiče izveštaja Evropske komisije, i to ste mogli videti kod ljudi koji se tim ozbiljno bave, Euroaktiv i ostalih, mi imamo od 1 do 5 sve su ocene na nivou dvojke, mi osim u ekonomiji gde navodno vide neki pomak, a to je to o čemu ti pričaš, a već smo 100 puta rekli da je pomak od Ostom Gladina Kovačevića i Republičkog zavoda za statistiku, koji apsolutno daje podatke koje niko ne može drugi da vidi ni golim okom, i zbog toga je gospodin Kovačević, iako ima 68 godina, ponovo izabran za direktora zavoda, što je, ja mislim, čak i nije u skladu sa zakonom, ali nisam pravo. To nije, ali to je raširena praksa u Srbiji. Pa da, tako da je jasno da je vladavina prava strašan problem i da se tu, naravno, svašta rešava. A moramo biti precizni jako, znači jako precizni. I ti znaš, i evo i ja znam, znači postoje dobre sudije, postoje hrabre sudije, i te generalizacije su jako opasne. Ono što je rak rana i ono što bi, kada, daj Bože, to što pre dođe trenutak kada možemo raditi na tome, šta treba prvo izlečiti i najviše pažnje skoncentrisati, to je tužilaštvo. Tužilaštvo određuje šta će se suditi i kako će se suditi. Nama treba jak tužilac, specijalni tužilac sa svim resursima koji mu treba da bi mogao da se uhvati u koštac sa organizovanim kriminalom. Znači, kada govorimo o tome što ne, ja samo molim da se to koliko toliko precizira, jer kada govorimo o sudstvu, to je jedan krupan termin, i najveće problem je tužilaštvo. Sudstvo sa sudijama, ne znam da ćeš i ovo čemu ti sad govoriš. Pa uglavnom je to ista zgrada, oni to... I to je van pameti kod nas, da sudstvo i tužilaštvo budu isto izgradili, da dele prostorije, to ne bi smelo da se dešava u budućnosti, ali to sada da ne idemo u detalje, možda previše. Znaš mnogo više kroz sve ljude koje si i zastupao i branio, i vrlo često potpuno besplatno pro bono volonterski ljudi koji su bili izloženi i nekim raznim represivnim odlukama vlasti, režima, i svega ostalog, tako da znaš kako je stanje. Ono što ja mogu da kažem kao čovjek koji je podnao čak 102 tužbe protiv raznih političara i medija, i tu smo stali na kraju, smo rekli čekajte, ne možemo više da svaki dan budem dva puta na sudu, a očigledno da moram kažem jednu stvar, a to je da smo do sada, da su sve te sudije vrlo profesionalno radile svoj posao, moram to da priznam, i donosile 99%, da, i donosile odluke
i protiv visokih funkcionera vlasti, ne samo protiv tih medija, mada ni protiv tih, nazovi medija, nije lako doneti odluku, pošto opet oni sutra mogu da završe u tim istim tabloidima. Ja sam gledao neku našu računicu da do sada imamo preko 30 presuda, od toga 15 pravosnažnih i 17 prvostepenih, koji treba se potvrde na višem nivou, i da su uglavnom sve donete u skladu, naravno, da sve donete u skladu sa zakonom. I moram da iskoristim ovu priliku da pokažem samo, danas smo to čitali spremajući se za ovaj razgovor, kako to izgleda neverovatno u srpskim medijima. Evo, pogledajte, ovo je, znači, ovo je Srpski telegraf, ovo je Srpski telegraf od utorka, znači od juče. I u Srpskom telegrafu od juče, ja molim ako može samo ovo malo da se zoomiram, piše: Đilas u ekipi, sad ni Mišković ne valja. Zato što je Stranka slobode i pravde reagovala na prodaju Sava centra, uopšte na samu činjenicu da se prodaje Sava centar, a onda i na činjenicu da se prodaje po ceni koja je po našem mišljenju preniska, ili da je 175 kvadrata, evra po kvadratu, a i na činjenicu da je gospodin Vučić, kada je svojno hapšen gospodin Mišković, a i pre nekog 15 dana ponovio kako on pobjedio sve te kune itd. itd. Znači, ovo je Srpski telegraf juče. Znači, juče Đilas i ekipa, ponavljam još jednom, Đilas u ekipi, sad ni Mišković ne valja. A onda su shvatili da su pogrešili, da to nije dobar tekst, i danas imamo novi tekst u tom istom Srpskom telegrafu. Kaže: razapinjali zbog Beograđanki, a ćute o Miškoviću. Pa kako sad juče ste nam rekli da smo napali Miškovića što je kupio Sava centar, a danas piše da smo ćutali? Ljudi, ovo su iste novine, samo da ne bude ovo neka nejasnoća. Znači, Srpski telegraf, dan za dan. Jedan dan što kritikujemo, što je Delta i gospodin Mišković kupili i po ceni po kojoj su kupili, a sledeći dan tvrdite da smo licemeri, tu je Šolak naravno uz mene uvek, Šolak i Đilas, zato što ćutimo o tome da je prodat Sava centar na način kako je prodat. Eto, to je jedna od stvari koja je onako benigna, za ovo nećemo da tužimo, nego samo pokažem kako radimo. Kako radimo, tužili smo za mnogo gore stvari, ti si malo prepomenuo ovu priču koja je išla iz dana u dan, da pozivam na ubistvo predsednika države i planiram takve stvari. To je bilo još onih groznih stvari, da angažujem ukrajinske specijalce, da pisam... Pa ne, ima to da ti je neki rođak, da si ti sa njim zajedno prodavao drogu, da si angažao ukrajinske specijalce da ubijaju po Beogradu, da... Kada nasilje, upadne u stanove. Ovde se postavlja pitanje svrsishodnosti tih presuda koje mi dobijamo. Jer kao da postoji, ne da kao da postoji, nego postoji taj proračun model ovakvih, nazovi novina, da one imaju korist, dobijaju subvencije od vlasti, od ministarstva, od lokalnih samouprava, koje su stostruko veće od iznosa presuda koje moraju da plati. Presuda obično u proseku oko 100.000. Znači, oni ne bi dobijali pare od države da ovakve stvari ne pišu. Znači, oni moraju ovo da pišu i oni će to da nastave da pišu i ništa ih ta presuda neće poremetiti u tome. Da presuda bude veća, da se kaže: pa čekaj, dobio si 5 puta po 100.000, pa sad ćeš dobiti 1.000.000, pa ćeš dobiti 2.000.000, pa 3.000.000, kao u normalnoj zemlji, na primjer na zapadu. Ne možete ovako da se ponašate, jer čemu je to ekvivalentno? Zamislimo bogatog čoveka koji kaže, ako lupite šamar nekom čovjeku, plati 1.000 dinara. I sad ide on po ulici i plaća i nastavlja i smeje se. Znači, to je to. Da bi se ovako zaustavilo, te kazne, odnosno te presude, moraju biti veće. A bio je i stav i tog suda, višeg suda: dobro, živimo u siromašnoj zemlji, čast vredi 100.000. Da li ima ošte sudski ograničeno od do? Ne postoji to ograničenje. Tako zakon ne procenjuje, ne pravi se cenovnik. Mada do duša, ako ćemo da budem, evo, i zbog onih koji su iz struke, bila je takav cenovnik, donela je, nažalost, vlada, dobro, ajde, u dobroj nameri, ajde kažem, Mirka Cvetkovića tamo 2010. donela da se kaže, ne znam, za smrt 800.000, za čast 100.000, ali to Ustavni sud proglasio neustavnim, jer ne možeš ti da naređuješ sudu koliko će on, ne može izvršna vlast da donese tako propis. Da, ali sad imam situaciju da je prosečna kazna 100.000, ja moram da priznam da je Pink, odnosno Željko Mitrović ili Pink, su platili za to što su 2.000 puta pročitali pismo još pre 7 godina, da sam opljačkao majku svoje dece, pobio sve prijatelje na spavanju i ne znam šta je sve pisao u tom prvom, od serije 7-8 tih pisama ima Mitrović protiv mene.
ali to prvo je čitano svaki dan na svim televizijama, na svaki sat vremena, na svim Pink televizijama i zato je kazna bila što 500 i nešto hiljada dinara. Posle toga je najveću kaznu platio Goran Vesića, mislim 200 hiljada, a obično Bakarec je nešto 80 hiljada i tako dalje. A obično pa kriza je, sad je čast malo... Da, a obično su te kazne što se tiče novina, takozvanih novina, su na nivou 100 hiljada dinara i pošto oni ljudi prodaju tog dana tiraž nekoliko miliona dinara zarade, plus dobiju pare od države, plus reklame na portalima, njima se apsolutno isplati i plaćaju te kazne. I onda oni postave nekog fikusa kao Brnabićku za odgovornog urednika koji je zadužen ide po sudovima. A na primjer neko drugi koji je pravi odgovorni urednik ne bavi se time, nego neko ide po sudovima. Ali moramo kažem da Čičević dolazi, a on internetu, internet nije ovo, da. Drugi do sada imam 7 presuda protiv Informera i ima još, ne znam, utvrdimo 52 tužbe protiv njih, ja mislim da ima više, jer tu moraš da računaš i presude protiv njega, lično, da, da. Ali u svakom slučaju, mislim da je dobro. I dobio je i koje je dobio. I da sam čitao sam i da je Mirna Lukić nekoga tužila, pa se pojavila isto informacija kolika je kazna, mnogi drugi ljudi koji su zaista provuku kroz to da stotine hiljada ljudi čitaju njima najgore laži i najgnusnije stvari i da onda iz svega toga dođe kazna od 100.000 dinara i oni samo nastave dalje. Mislim, moje mišljenje je da bi ovde zaista trebalo da se meni bi bilo za ponovljena dela ponovi. To je, nije kazna, to je ošeta. Meni je smislenije i da te pare, da bude milion dinara, da se ne plati recimo tebi, niti oštećenom, nego daj neke humanitarne svrhe, samo da njega zaboli u toj meri da prestane sa kriminalnim radnjama. Znači, tužimo da bi dokazali da nije tačno i da bi se to zustavilo. Jer onda nije stvar koliko će neko da zaradi time što bive uređeno. Da, znaš da i ovdje... Ti sve što plaćuješ u humanitarne svrhe. Ali ideja da to bude više, ne mora, ti si upravo, ne mora da ide ljudima koji su uvređeni i kojima su najbolje stvari. Promenit ćemo taj zakon, promenit ćemo to. Znači, što tiče pravosuđa, ti si imao još niz predloga šta misliš da bi mogo se... Pa nismo ih još, mislim, ja ne znam, mislim da nismo pričali. Mislim, ako postoje volje i kad bude volje, mi ćemo to izmeniti. Znači, pre svega, sudovi su pretrpani, znači, kogod ode u sud, vidjet će da postoji na svakoj sudnici spisak od 30 predmeta tog dana. Znači, prosječan sudija u Beogradu ima preko 1000 predmeta trenutno aktivnih, koji mora 1000 predmeta, recimo, u prvom osnovnom sudu. Inače, taj prvom osnovnom sudu, sad se, pošto su zbijeni, onako sudije, pojavila se korona, dosta sudija je bolesna, sad nećemo da idemo u tom smeru. Znači, postoji gomila slučajeva protiv banaka, koji su svi isti. Sve za ove troškove obrade kredita. Postoji gomila predmeta za rezerviste, za one dnevnice. Postoji za EPS, slično tako. Znači, to uopšte ne mora da bude 100.000 predmeta, dovoljno da bude jedna kolektivna tužba. To time bi se, ne znam koliko bi se to olakšalo, kud i kam. I bilo je 2011. doneto te kolektivne tužbe u ZPP-u, ali su to proglasili neustavnim, po meni, jer nije bilo dovoljno precizno uređeno. To može precizno da se uredi, ali da sam država, ja bih i otežao. Namerno bih otežao, mislim da sam loša država, a nisam. Da sam loša država, otežao bih namerno i učinio da bude 100.000 predmeta, a ne jedan. I da sam banka, podržavao bih tako, jer tako, to nije u interesu građana. To se može sve raditi, pre svega da skinemo i da bude efikasniji sudovi. Što se tiče krivice, mislim, tu pre svega pitanje političke volje i tužilaštva, opremljenosti specijalnog tužioca za svoj rad, da bude bezbedan, da sudi imaju adekvatnu platu, zaštite svedoka, i tako dalje, ali ovde neki slučajevi zaista mogu da se kao na zapadu mnogo brže procesuiraju. Ja ne vidim ni jedan razlog zašto ne bismo rekli imamo jako važnih 20 slučajeva, za njih ćemo odvojiti da se svaki dan sude, odvojit ćemo mesec dana. Kao srećim serijom, to smo pa, to oni se dovode i delom zbog toga što porata ne smije da ide kućama. Ne moramo da tako kažemo, ali možemo da kažemo zašto. Zakon toga inače propisuje da se održava dan za dan, samo da kažem. Naš zakonnik to propisuje jer to je bila ideja. I nema razloga to se radi. Jer šta se desi posle 5 godina? Svedoci su im pomožno i zaboravili ili su pomerali, bre. Znači, ko šta se dešava, 10 godina traju suđenja za Šarića, mislim. Vam pameti da se tako nešto dešava. To je moglo mnogo brže. Zašto je suđenje Đinđiću išlo svaki dan, zato što je postojao pritisak javnosti. Zar je to jedino, po Bogu, bitno suđenje koje može postojati bitno? Postoji niz i to se može rešiti. Postoji još niz nekih mera koje možemo naprediti položaj dužnika u izvršnim
o izvršenjima i tako dalje, naravno bez ukidanja obaveze da se vrati dug. Znači, ne treba biti populista pa kazati mi ćemo zabraniti izvršenja, zabranit ćemo izvršitelji, nećemo, nego ćemo ukinuti mafiju koja tu vlada, da postoje zaista mutne radnje, da povezana lica koja su ili rođaci ili poslovni prijatelji izvršitelja prva dođu do saznanja da se neki stan prodaje, pa se prodaje mimo poziva da se to uradi kako treba. Mislim, postoji niz stvari koje kad neko hoće, to će se raditi. Što su zbog jako malih iznosa ljudima prodajnih stanova. Gledajte, ja na primjer, ja sam lično dobio opomenu za plaćanje, jednostavno, ne znam, od izvršitelja, za dug od 100 dinara, za, ne znam, garažu, za infostan, a izvršitelj je trebalo se platiti 10.000. Pa kako to može da ima ikakvog smisla? A mi znamo kako su ti izvršitelji postavljeni 2016. godine i znamo i zašto dan danas, na primjer, grad Beograd ili bilo koji drugi državni organ neće da prizna očigledne tužbe koje su, recimo, za vrtić ili za bilo što slično, koje su osnovane, nego tera da to idu izvršitelji da bi bila veća isterivanje para iz budžeta. Znači, kad bih hteo sad išlo bi do talja, ali zamorili bi, ja mislim, Da, evo za kraj, sutra mene očekuje suđenje u 9 ujutru zbog navodno kršenja zabrane kretanja, to je bio 3. 4. maj, ono skandiranje i puštanje sa krova beogradskih zgrada i grada širom Srbije. Ovo je bio specifičan slučaj, zato što je bilo urađeno na 30-40 metara od stana gde žive moja porodica i moja deca, koje nam to pogodilo. Onda sam ja došao to prvo večer, kao što se sećaš, i tad emotivno reagovao i rekao, bit ćemo sutra tu da sprečimo, pošto to isto večer, kad sam prijavio policiji ispred opštine Vračar, gde smo videli automobil sa tim ljudima koji su izašli iz te zgrade, znači jasno su oni, policija je došla posle 3. poziva i rekla nam da nemaju pravo da uđu u zgradu opštine, verovali ne. I onda smo se mi sutra, ja sam pozvao svoje prijatelje koji su se okupili da sprečimo se to ponovi. Znači, to je bio razlog i sad imamo prijave od strane policije za navodno kršenje zabrane kretanja. Šta se tu zaista desilo? Pre svega, ja uvek mislim da treba nazvati stvari pravim imenom. Znači, vrh vlasti Aleksandar Vučić je rekao, naredio da se kriminalcima daju dozvole za kretanje i dao im je snimljene materijale sa onim Đila se vrati pare šta već. I dao im je ozvučenje, dao je naredbu domovima kulture, dao je naredbu tamo upravnicima zgrade da se oni puste, dao je naredbu Nebojši Stefanoviću da niko ne sme da reaguje kada policija pozove i tad naravno targetirali su određene zgrade, naravno gde tvoja porodica živi. I znači, oni su, šta su na, oni su napravili krivično delo, jedno ozbiljno, znači napravili su stvarno jednu bljutinu, jednu odvratnu stvar koja ne može da ima opravdanje ni u čemu što su oni kasnije rekli. Nema nikakvih paralela sa Danielom Vučićem. Ti nikad njega nisi ni pomenuo, niti bilo šta slično. Niti on bio tema onih šerpanja tih dana. Znači, to je bilo samo tuk na utuk da bude oni glasniji od ljudi koji su udarali u šerpe tog dana. Imamo sada nalaz zvaničan zaštitnika građana Pašalića da policija je prekršila zakon kada nije reagovao. Znači, šta se dešava kada građanina neće zaštiti policija, mora sam da se brani i to je nužna odbrana. I ti ljudi koji su došli tamo, nisi ih ti zvao, oni su došli iz neke moralne obaveze da ti pomognu, svi oni su došli iz istog razloga. Policija nije htela da zaštiti građane i to je jedina odbrana koju mi treba da damo. Ako povrh toga neko naredi sudi, nek rade oni šta ime po savjesti, šta misle da treba. Ali vidjet ćemo sutra u 9. Ja se nadam da ste čuli mnogo toga što je danas vlada rekao. Sigurno će to biti stvari koje očekuju ljudi jednog dana kada se vlast promeni, da bi ove stvari promenili, da bi pravosuđe zaista moglo da funkcioniše na pravi način. Hvala vam što ste mi pola sata provodili.